Privredno društvo Georad u Kostolcu, zahvaljujući na vreme potpisanim ugovorima, ima dosta posla. Naravno, ovde i sa nestrpljenjem očekuju i povratak u Elektroprivredu Srbije, konkretnije pod okrilje privrednog društva Termoelektrane i Kopovi Kostolac, kako je već i dogovoreno u Srpskom ministarstvu energetike i zaštite čovekove okoline. Na ove teme za današnji InfoSat govori gospođa Jorgovana Lazarević, direktor privrednog društva Georad. Toko je realizacija u privrednom društvu Teko Georad ugovora koji su već zaključeni, koji su zaključeni prošle godine. Na vreme, što bi se rekao. Znači, na vreme su zaključeni, ali je u toku realizacija sada tih ugovora i dinamika se znači poštuje od privrednog društva Georad. Trebalo bi tu malo više intenzivirati poslove sa RC14. Linijom Prim. Tu je malo bilo i nekih objektivnih okolnosti. Tako da su tu i najznačajniji poslovi koji se obavljaju sa privrednim društvom Teko Kostolac, što se tiče i finansijski, a i projektno, znači značaj za privredno društvo Teko Kostolac. Sada, što se tiče drugih poslova sa trećim licima, vi znate da mi uvek imamo i te poslove i trenutno su to poslove sa privrednim društvom Kolubara, Lazarevac, i tu smo krenuli pre par dana da radimo 7 bunara. Znači, prvo 2 bunara koja su nešto ovako dublja i zahtevnija, a imamo još 5 bunara, to ćemo opet u daljem nekom vremenu pristupiti, znači izradi toga, znači i realizaciji tog ugovora, što će nama značajno doprinuti i finansijskom rezultatu ove godine. Vi bi trebalo da sa kvalitetnim finansijskim rezultatom i uđete ponovo da se vratite u Elektroprivredu Srbije, je li tako? Pa da, trebalo bi da to bude, još uvek nisam tu negde, tačno nemam neke podatke, ali verovatno će biti prema naznakama koje su. Prema naznakama koje su i prema poslovima koje smo radili. Evo, ostaje još podataka da nam saopštite. Ako mislite na ove najnovije događaje oko pripajanja privrednog društva PD Teko Rad, privredno društvo Georad, mi imamo, imali smo nedavnu posetu ministarke Mihajlović koja je bila i po drugi put kod nas. Čvrste garancije da se mi svakako sa autotransportom i primom vraćamo u privredno društvo Teko Kostolac, odnosno u okviru EPS. Po mom mišljenju uopšte, znači kad gledamo celokupno i poslovanje privrednog društva Teko Kostolac i njihove planove, a naši planovi su vezani za njih, ja mislim da tu je to sasvim pozitivno i da neće biti otpuštanje radnika što se tiče ukupnog broja radnika u privrednom društvu Georad. To nije neki veliki broj da ne može da se uklopi i utopi privredno društvo. I to je broj ljudi zaposlenih kod nas koji odgovara i potrebama. Koji odgovara i potrebama i proizvodnji i kapacitetima i mašinama koje mi imamo. Ima li, gospođo Lazarević, još nešto interesantno da napomenemo našim gledalcima? Pa za sada je to to, da vam kažem. Znači, najaktuelnije je ovo vraćanje u privredno društvo Teko Kostolac i realizacija svih ugovora koje imamo i planovi dalji koji će biti usaglašeni sa planovima i poslovima privrednog društva Teko Kostolac. Naravno, uz konstataciju da, iako je bila teška, minula 2013. ipak i uspešno završena. Jeste, uspešno se završava godina što se tiče svih tih poslova i realizacije parametara.